Dobrodošli još jednom u Astroenergiju. Ovo je novi video o rakovima, a pričamo o njihovom višem i nižem tipu. Htjela sam samo prvo da se setite kada smo u astrosimbolici spominjali to šta su u stvari rakovi. To su biće koje se nalaze u svojoj unutrašnjosti, koje su upućena na sebe, odnosno upućena na sopstveni razvoj, kada iz jedne male ćelije se biće sve više i više razvija u komplikovanije organe, sve do momenta dok ne izađe napolje. To rade kardinalni znaci. Tako isto i ovan, koji je isto kardinalan kao i rak, je upućen na sebe, ali on ima jednu drugu tegobu. Kod njega je, ako se sećate, zapaljena vatrica koja stalno gori i koja ga tera, ako ne koristi alate, da razmišlja šta će sa sobom da uradi. Rak ne razmišlja samo šta će sa sobom da uradi. Rak razmišlja i o tome šta su radili njegovi preci i da li je on dovoljno dobar za njih, zato što su oni njemu u amanetu ostavili da ispravi neke stvari sada. I dok gleda u majku, dok gleda u oca, on se osjeća krivim. I ako su mu nekada nešto prigovorili, ako su mu nekad nešto rekli u smislu da je mali, da nešto nije dobro uradio, on se već u tom momentu, bez obzira koliko to bezazleno bilo, povuka u svoj oklop i iz tog oklopa ne izlazi napolje. Lepše je da se bude u toploj vodi amnionskoj i da se ne gleda šta se to tamo dešava. Tako da, ako poznajete rakove, oni su upućeni na sebe. Sigurna sam da to znate. A isto tako sam sigurna da znate da menjaju raspoloženja samo tako. I od čega to zavisi? Pa naravno, zavisi od njihovog vladaoca Meseca. Jer dok god su tako nesigurni, oni puštaju da Mesec, kako vrši uticaj na sve vode ovoga sveta, tako vrši uticaj i posebno na rakove, jer oni su njegova deca. Taj Mesec, kada tako promeni svoj oblik, izazove da se rakovi glupavo smeju ili da plaču ili da ne žele da komuniciraju ni sa kim, sve dok trenutka dok ne budu sigurni u sebe. Kada rakovi postaju sigurni u sebe? Kada nađu partnera. Jer rak je jedna velika majka. Jedna majka koja želi da brine o sebi i kada se porodi o svom čedu. Bez obzira da li ste muškarac ili žena, vi volite da imate jednog stabilnog partnera pored sebe koji će voditi računa o svim tim nekim nevažnim stvarima vezanim za siguran život, za nabavljanje sredstava, za redovno funkcionisanje, a da vi budete usmereni na osjećanja, na pletenje mreže ljubavne oko tog partnera, oko te dece. I onda se postavlja pitanje, da li ste vi u stvari baš dobri roditelji? Naravno da niste, jer vi toliko mazite to dete, toliko ga volite, toliko ga obasipate ljubavlju, da ono ne poznaje ništa drugo. A vi znate dobro da ako upozna nešto drugo će se povući u sopstveni oklop i zato ga štitite i prezaštićujete. I zato je potrebno da imate muža lošeg ili ženu, lošeg policajca koji će iščupati taj nežni cvet iz vašeg okrilja, izvaditi tu ružu koja se nalazi pod staklenom zvonom malog princa i pustiti je u taj realan, okrutni svet. I onda te majke rakice koje su pre toga pravile sendviče, pisale ljubavne poruke, ostavljale čokoladice na jastuku svome malom čedu, sada se brinu kada je to čedo izašlo napolje, jer ko zna kakav je taj grubi, strašni svet napolju, šta će učiniti njegovom čedu. Ali nadam se da to njihovo čedo nije baš kao što je i ona sama bila. Znači, rakovima je vrlo važno da
nađu partnera. I kada nađu partnera, to su najodgovorniji, najispravniji ljudi na svetu koji će sve preuzeti na sebe, gde će vam biti tako jedan lagan život. I onda se pitate da li je to što su bili tako povređivani dobro ili nije. Naravno da nije, jer su oni prerasli u egoiste koji sve ispravno rade, koji moraju sve sami da urade zato što vi niste sposobni da radite, koji okrivljuju druge zato što su toliko bili okrivljavani u svom malom životu ili možda prošlim životima pre toga. Ali to je jako velika tema o kojoj ću vam pričati malo posle. Neki drugi video pogledajte. Međutim, kažem, oni preuzimaju sve na sebe i drže zadatu reč i toliko su ispravni. Nikad nisu zakasnili negde i uzet će na svoja leđa mnogo vaših poslova i vaš život, pored jednog raka, će biti toliko lep i siguran zato što ima poverenja u vas i zna da ste vi ispleli mrežu, da on može da zbaci svoj oklop i da u svoju unutrašnjost primi i vas i da zajedno rastete. Onda taj mesec više nema nikakvog uticaja na te naše nežne, nesigurne rakove, jer oni su onda ispunili svoju ulogu, postali su sigurni i znaju gde su i šta su. Međutim, šta se dešava ako nisu sigurni? Rekla sam, okrivljuju druge. To su veliki egoisti koji će da vas nerviraju, koji će stalno da se postavljaju u ulogu žrtve. Stalno ćete morati da obraćate pažnju na njih. Stalno će tim svojim nekim maglovitim, ovakvim i onakvim pričama da rade stvari koje će vaš život da otežavaju. Rakovi su osobe koje vole porodicu, koje, to smo već ustanovili, vole svog partnera, ali isto tako vole i zemlju, jer cene taj genetski materijal koji su dobili i zbog toga se jako teško snalaze u inostranstvu, naravno, ako se ne radi o nekim turističkim putovanjima. Međutim, opet znamo da će tu vlast da kritikuju, jer oni znaju najbolje kako se zemlja čuva i kako se zemlja podiže. Oni su velike patriote. I isto tako, rakovi su religiozni tipovi. Znate sigurno rakove koje ne veruju u Boga, ali ne radi se o Bogu. Radi se o tome da su svesni da postoji jedno više biće koje vodi računa o njima, da se njima nešto ne desi, jer im je obezbedilo toplu matericu iz koje su stasali i odrasli. I taj rak će vam pružiti sve na svetu, samo ako je siguran, iako poznaje alate koje ćete pogledati neki drugi put u videu Rak astrološki potencijal. A nadam se da vam se dopao ovaj video, jer ako jeste, lajkujte i ostavite komentar u podnožju videa, jer ću u sledećeg 15. mesecu nagraditi najinteresantniji. Vidimo se!